lep osjećaj uraditi nešto lepo za druge ljude, a kod mene posebno neku draž ima kada je to baš vezano za decu. Dečiji osmih pred Novu godinu. To stvarno retko koja kompanija može da se pohvali tako nekim projektom u Srbiji. I onda su i oni počeli u nama da vide prijatelje i tu su se javila stvarno neka jako fina prijateljstva. Prevazišli u stvari ono što sam ja očekivala, da mogu zaista da pomognem u toj meri. Rastužim se kad pričam o njima. Projekat Naše selo ima svoju dušu i ima svoj značaj ne na nivou lokalne zajednice, nego na nivou pre svega ljudskosti. Projekat Naše selo predstavlja jednu potpuno nesebičnu pomoć ljudima na selu. Ponosna sam što sam deo toga i ponosna sam što radim u kompaniji koja ima takav jedan projekat. Mi smo njima pokazali u pravom smislu reči svet. Pokazali smo im šta treba kako to njihovo domaćinstvo malo koje je do juče bilo neprofitabilno može da bude profitabilno, ali ne sa nekim velikim ulaganjima, nego samo sa nekim promenama u načinu razmišljanja i u pogledu njihovog edukovanja. To su divni ljudi, prijatni ljudi, vidi se da su narodski ljudi. Kad god smo došli, to je bilo i da se popije i da se pojede. Naravno, mi nismo smeli da pijemo zato što vozimo, ali sve je bilo kako treba. Mislim da je ono možda još važnije da je to zaista projekat koji odgovara u potpunosti potrebama zajednice. Ono što me isto oduševilo, znači nije to samo stručna pomoć u smislu poljoprivredne proizvodnje, nego apsolutno svi aspekti života su bili tema. Specijalna pomoć ženama na selu koje su vrlo često prezauzete, koje ne mogu da isprate nešto što mi možda u gradu možemo i da saznamo novo i da budemo uključeni u razne društvena dešavanja. Veoma često kad odem u selo, odem i sa svojom decom i onda i oni tamo kad odu, odmah tu uzime se lopta, deca odmah kreću da se igraju kao da se znaju ceo život, što je dobro. A sa druge strane, u ovom našem poslovnom smislu, tu su dosta se promenio taj neki kurs i ta neka komunikacija sa nama, gde nema više ono poštovanje, ovako je, onako, nego to je kao da smo ono drugari, gde si Dušane, gde si Tijana, gde si ili ona. Tu nemaju one barijere koje je postojala u startu, to je sad skroz onako jedan porodični odnos, ako to mogu tako da nazovem, ali definitivno prijateljski. Zasada budućnosti je jedan sjajan projekat koji je pokrenut kako bi smo pomogli ljudima, odnosno udruženjima koje se bave poljoprivrednom proizvodnjom, da razviju svoj biznis, ali istovremeno za cilj je projekat imao i pomoć teže zapošljivim kategorijama stanovništva. I zaista je to bila prilika da stupimo u kontakt sa velikim brojem udruženja koji su opet zastupala interese, da kažem, ranjivih grupa stanovništva i mislim da je taj projekat svima nama doprineo u nekom našem rastu i razvoju lično. I stvorila su se i neka velika prijateljstva. Da, Malina je meni zaista jedna od omiljenih osoba koju uvek rado pominjem. Malina je borac za ženska prava i ona je stvarno jedna žena koja je puno doprinela u osnaživanju drugih žena sa sela. Mi smo u okviru projekta Zasad za budućnost donirali 15 plastenika Malini. Malina tačno zna gde se ti plastenici nalaze
I ona ih je zaista delila sa dušom, jer je birala one kojima je pomoć zaista potrebna i oni iz tih plastenika u stvari hrane svoju porodicu, ali sve ono što ostane, onda oni u okviru udruženja zajednički pripremaju proizvode koje udruženje prodaje, na taj način i održava, da kažem, svoje aktivnosti. Ja bih rekla da su ova deca pre svega dobila jednu veliku šansu i priliku da se uključe u realan, korporativni, pravi svet koji ih čeka. Jer oni su bili u tom momentu stvarno samo deca, a nekako su odrastali i postali zreliji kako su prolazili ovaj program. Projekat je u stvari bio namenjen deci bez roditeljskog staranja u cilju njihovog dodatnog osnaživanja na putu ka osamostaljivanju. Treći roditelj je projekat, da kažem, pre svega humor. Drago mi je su ta deca ostala u svojim porodicama. To mi je onako, da kažem, bitna stavka. Prevazišlo u stvari ono što sam ja očekivala, da mogu zaista da pomognem u toj meri. A meni je upravo to neko zadovoljstvo, odnosno znanje kome si pomogao. Zaista mi je bio najlepši moment kada su mi rekli da Nikolina kreće u vrtić zahvaljujući meni. Pa Strahinja je onako veseo dečak, što bi se rekla. Mi smo vodili tu biciklu i to je meni bilo zanimljivo. Ja sam skinuo biciklu sa krova i spustio je dole i on je samo prišao uz biciklu i otišao, ovako odvezao je usput. I kao, wow! Rastužujem se kad pričam o njima. Tako da dobijemo povrednu fotografiju od njega i onda pratimo, je li tako, njegovo odrastanje još uvek. Za mene je projekat Deda Mrazovi pomoćnici jedna sjajna prilika da uživam radići nešto što je prelepa stvar, a to je usrećiti nekog, neko dete pre svega. Znači, birati poklon za njega i uživati u svakom momentu i pretpostavljati koliko će se to dete obradovati. To mi je u stvari sad već postala tradicija, nekako pred nove godine klinci i ja odemo da se pripremimo poklon u stvari kao Deda Mrazovi pomoćnici. Taj moment kada shvatiš da si nekom ovo izmamio osmeh, znači, bukvalno ništa više. Od onog momenta kad su naučile da crtaju, odnosno toliko su stasali da mogu drže olovku, od tog momenta i počinjemo da učestvujemo u Deda Mrazovim pomoćnicima, one su pravile čestitke. I to je ono meni što je posebno drago, da mi ostavimo neki pečat. Ne ja da nešto napišem samo tom detetu, nego da i oni imaju priliku da pošalju poruku detetu koja će dobiti tu čestitku, tako da to mi je onako posebno drago i čak fotografišem svako, imam kolekciju kod kuće, onako istoriju jednu kome smo slali, odnosno kakve čestitke smo poslali. Kada oni mini sa ovom kapicom krene, kako se ovakvom kapicom krene, kako se zove, već znamo da smo na putu da nekog obradujemo. Kada smo jednom dečaku birali automobil na daljinski, pa smo moj sin i ja pregovarali koji ćemo da kupimo. I naravno da je on pobedio jer on najbolje zna koji to dečaci vole automobile i kupili smo crveni BMW X6 na daljinski jer je to najbolji auto i to će ga obradovati najviše. Ja stvarno ne znam koliko sam novogodišnjih paketića za decu spremila, ali znam da će ih iz godine u godinu biti još više. Moj angažman sa fondacijom počeo tako što smo mi dobili zadatak da obnovimo kuće naših 6 zaposlenih, ja mislim, otprilike, tako na kraju ispalo, koji su bili u Obrenovcu. I onda jednom kao imamo 6 kuća koje radimo zaposlenima, imamo sada još 9 kuća koje radimo, ne znam, u toj ulici, po stvari ne imamo 13, ne imamo 19 i još gradimo 4 nova objekta. I to se sve dešavalo usput, znači, kako kažem, to ne može se kaže da je to rad u hodu, to mu dođe rad u trku. Ta procedura je obično vrlo, kako kažem, dugačka, kompleksna, znači tu je potrebno prvo da neko izađe pa da nešto snimi, izveštači, pa da napravi neki izveštaj, pa da napravi neku procenu, pa da to ode na neko odobrenje, pa da se onda tenderiše, stručni nadzor, projektant, izvođač, svi. Mi smo to sve uradili za 2 nedelje. Ja sam bila svi ti likovi, znači i procenitelj, i stručni nadzor, i projektant, i project manager.
sve. Da nekoga upoznaš u tom trenutku u njegovom životu i da mu budeš ta osoba koja će mu dati dom. Ali mi je bilo mnogo lepo što su deca na kraju su se i deca pojavila. Deci prvo nije bilo, to je bilo vrlo onako neobično, vrlo malo dece, jer su sva deca otišla kod neke rodbine, mislim, to nisu bili uslovi za življenje, ostali su odrasli da pokušavaju to nešto od tog što je tu ostalo da nešto urade. I onda na kraju kada su sve deca sva skupila i kada su počeli da crtaju te crteže za fondaciju i kada su počeli da prave od toga kolaže, to je bilo mnogo lepo, zaista. Na kraju je ta atmosfera kada su svi videli kako to zri, kako je to, onda su počeli, da kažemo, da su se angažovali i sami ljudi. Ako se neki Deltin potez može smatrati istorijskim, onda je to vraćanje zadužbinarstva u Srbiju. Ta tradicija je nestala kroz dugih 70 godina, sve do 2012. kada smo mi izgradili prvu novu zadužbinu, Centar Sunce za boravak dece i omladine sa invaliditetom. Posle smo izgradili Iskru u Kragujevcu i na kraju i skulpturu odande dovde na Kalemegdanu. Zato danas ako vas neko pita zašto nema zadužbinara kakvi su bili nekada, vi im recite da ih ima i da možda čak lično poznajete neke od njih. Ono što meni imponuje je to što je Delta fondacija učinila dosta i za podršku umetnicima i umetničkim delima. Nikola Stajić, naš poznati gitarista, imao je podršku Delta fondacije. Delta fondacija je poručila muzičko delo od našeg poznatog kompozitora Aleksandra Simića. Ovo je CD sa numerom od 17 minuta. Nematerijalna zadužbina